Danas mi se spavalo u teretani, mislio sam da je zbog puno vode, popio sam jedno 3 litre vode doku treninga, što je puno, ali sam skontao da mi spava zbog Wim Hofa. Danas sam ubacio disanje Wim Hofa, izgleda da sam se predisao pa sam se umorio. Tako da... Podsjetnik da sutra kupim hleb, nestalo. Obrok posle treninga, da lepo jedem kako bi izbacio novi video, vreme novi video da se izbaci. Imamo ovu žutu papriku, imamo crveno i naravno zeleno. Ali hajde da malo lakše svarim ovaj obrok, ostaće samo malo brokolija i malo šampiona, ali ću staviti malo kečapa. Baš je lijepo ovdje imati radni sto i pored radnog stola frižder. E, to je to, ne sam više. E tako. Ja ću ovdje jedem sad. Za par sekundi kreće novi vlog. Vlog je vezan za putovanje u Beograd, druženje sa meni dragim ljudima. Znači, bio sam sa ljudima koje volim i radio sam ono što volim. Znači, to su moji omiljeni vlogovi i zato vam prenosim dešavanja sa tog dana kada sam išao u Beograd sa Srkijem i Nenadom, išli da slikamo Evolte i predstavljam vam novu majicu, novi model koji ćete vidjeti. Tako da, uživajte, a meni prijatno, možda i vama ako jedete. Uglavnom, totalno prirodan početak klipa. Uživajte ljudi i vidimo se možda na kraju klipa. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Evo, ponedeljak je, jutro je, nova nedelja, novi dan. I danas će biti veoma zanimljiv dan. Nadam se da sam uspio malo da ubacim neke kadrove na početku ovog vloga. Dakle, idemo u Beograd. Nenad, Srki i ja idemo sa Nenadovim autom. Ponećemo majice, nove Evolte majice, to je novi model majice koju sam skoro izradio. Idemo da posjetimo Nikolu Bogdanovića koji je u centru Beograda otvorio novi studio. Tako da vidimo kako je tamo, da odradimo neke slike i naravno da se družim. Tako da sam veoma uzbuđen zbog današnjeg dana. Uopšte neće biti ovo poslovni deo ovog putovanja, nego samo druženje, a eto, odradit ćemo i neke slike i bit će sigurno veoma zanimljivo. Krećemo! Kupio sam ovaj nosač za majice. Visina je negdje ovdje do grudi, tako da će mi dobro doći. Naravno, kupio sam ovo. I kupio sam još jednu stvar. To je pegla. Pegla za vertikalno peglanje na paru. To je to. Treba, da.
What the fuck? Kako vidim? To. Jo, jo, jo! Ti si mali, jo? E, drago je, hvala mi puno pričani kao tebi, drago mi. Evo ljudi, stigli smo u studio, pogledajte vi koliko je to veliko. Ja sam oduševljen. Ogroman prostor i sad je vreme da radimo slikanje. Imamo ograničeno vreme, tako da sad ćemo da peglamo stvari, da probamo peglu, da vidimo da li se radi, da se družimo, tako da baš sam uzbuđen oko ovog dana i skontao sam da ovo zaista volim da radim, tako da ću češće dolaziti baš ovde. Sekunde valjda treba dok krene, ali realno razumeš, ovako, bukvalno ideš uz ovo, bukvalno ovako. Toliko brzo možda, i to je najefikasnije, uopšte ti ne treba ona četka, razumeš. Tako da gledaš majicu, tako nešto. Ono malo prešlo se uradio, bukvalno. Htio sam te. Ovo sad ovdje dobro osvjetljenje, vidi, forma je top. Idemo. Flex. Smrši se. Pa boga mi nizba smrši. E, hvala ti. Može? Level 1, level 3, versus guy shit talk about. Level 55. To. Blase, eto, ove šine isto mu daju kao malo. Pa, ne, pojma. To je to. Kao zatvara, ne? Da. Mislim, služi za ono, da puštiš neke svetke ili ne. Ali, brate, mikrofon, ova držka druga neka, ovo mikrofon, ovo da stavim ima. Evo, gotovo je. Sada slažemo je majice u kutiju i idemo da jedemo.